Pleteš li ti išta, prejedeš li? Ma što god mogu. Sad ovi sveti pa nikad vam proći. Ima i presicu, igle, sve početu. Hoće li šta sa opleste, ne znam. Bune imaš. Ne mere bobo. Ujutru kafa, pa doručak, pa spremaj za ručak, pa još pe kafa, pa spremaj za večer, ja mogu ne znam kad bi ga plela. Malo uveče možda kad... Ma kako uveče? Vidiš li uveče plest? Uveče samo na kavuč. Aha. Dobro. Mima vodi, a ja ne vodi. Neko te pominje? Pominje što sam popila kafu i u kolu. Hajde će nas pet razlogu, će im kolu. Neću, hvala. Šakiju. Popio sam tamo rakije na zadušnicama u... Nastavimo jednu čašu.